Dobrodošli u drugi deo jutarnjeg programa. Kao što ste videli, tokom cele emisije smo govorili o opasnosti koja tek dolazi. U pitanju su poleni i alergijske reakcije na njih. Imali smo i uživo testiranje. Sa nama je bio doktor Rajica Stošević, koji je inače alergolog. I tu je naš Bogdan, koga smo bockali. Doktore, šta su pokazali rezultati? Naš kožni alergotest je pokazao da je naš pacijent preosetljiv na više različitih vrsta alergena. Naime, da je pozitivnu reakciju dala kućna prašina, a onda polen drveća, naročito polen trava i polen korova. I da je on zapravo, kako mi to kažemo, polisenzibilisan, što je danas najčešći slučaj kod većine pacijenata. Dakle, ne radi se o jednoj preosetljivosti, nego ima više različitih uzroka njegovih tegoba. I šta je preventiva, odnosno šta je vaša preporuka za pacijenta poput njega? Ovo je jedan od najvažnijih koraka u uspostavljanju dijagnoze alergija disajnih puteva, na osnovu koje lekar, odnosno alergolog, treba da donese strategiju borbe, odnosno lečenja ovog pacijenta. Na svu sreću mi danas imamo na raspolaganju nekoliko strategije. Prvo, treba dati uputstvo pacijentu kako da se ponaša u vreme cvetanja, odnosno prisustva visoke koncentracije polena koji izazivaju alergiju, znači da izbegava kontakte koje koliko to moguće, boravak u prirodi, bez prisustva, bez uzimanja terapije. Znači, treba izaći van kuće samo uz terapiju, izbjegavati otvaranje prozora kad je koncentracija polena najveća, znači u jutarnjim satima i kad je vjetrovito, raditi to popodne i noću, posle šetnje, obavezno tuširanje. Potom, obavezna farmakološka terapija koja je osnovna strategija za lečenje alergije. I na kraju, kod određenih osoba, mi imamo mogućnost da primenimo i takozvanu imunoterapiju i da kod tih pacijenata steknemo toleranciju na izvore alergije, odnosno na te alergene koji izazivaju bolesti. Na taj način trajno rešimo njihov problem sa alergijama. O svemu tome odluku donosi alergolog, tako da preporučujem svim pacijentima koji se prepoznaju ovim tegobama da se jave na pregled i bit će zbrinuti. Hvala vam mnogo što ste posvetili vreme i što ste nam sve ovo objasnili. Hvala i vama. Jedna kratka preporuka vaša za pacijente. Čuli smo šta kaže doktor, pridržavate se toga? Da, i definitivno što pre zapravo otići i provjeriti se, jer moguće su mnoge komplikacije, kad čovek ne zna, to je gore. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala. A sa mnom su ovoga jutra i članovi U grupe, dobro poznati Dragi Jelić i Žika Jelić, a tu je i moja koleginica Bojana Marković, koja vodi emisiju 60 najlepših pesama i koja je naša koleginica koja će sa mnom da završi ovaj jutarnji program. I dragi gledalci, ja Bojanu kad god vidim negde u hodnicima RTS, ja moram da je poljubim. Zato što je, kao što vidite, ovako još mnogo lepše u prirodi. Dobro nam došla. Dobro jutro, dobro. Dobro nam došli. Bojana, tebi ću da prepustim da kažeš zašto su nam gospoda u studiju trenutno. Dragi Žika Jelić, naši gosti, zato što im je nedavno Udruženje muzičara džeza, zabavne i rock muzike dodelio nagradu za životno delo. Mi vam čestitamo i dobrodošli. Hvala, najlepše. 48 godina. Ste na sceni. Da, mi 48 godina, udruženje 65 godina proslavlja. Kako danas, kada se vratite u 1970. Kako vam ona deluje iz današnje perspektive, iz 2018. Toliko je daleko. Toliko je. Ne, šalim se. Meni je to brzo prošlo, da budem iskren. Odnosno, ja se najčešće u stvari i ne vraćam unazad, nego gledam koliko još mogu da dobacim, što se kaže. Tako da ne razmišljam o tim godinama. Jesu bile lepe, divne, ali ne fali ništa ni ovima. A meni su bile interesantne, 70. godine. I ta neka rad i borba za afirmaciju. Kad krenete od neke nule i sad treba da... Sigurni ste da vredite nešto i sad treba dokazati, pokazati sad na koje načine, kako. Baš skoro smo nešto pričali da je radio tada bio ovako baš... Glavni mediji. Prava, što se kaže. Pa i televizija imala... A televizijske emisije su bile baš isključivo neke određene emisije koje su bile isključivo tog nekog zabavnog karaktera gde rock'n'roll i pop muzika da su bili jako, jako zastupljeni.
ali vama je tada, dok izdate jednu singlicu samo na vinilu, bilo potrebno mnogo vremena, a danas bendovi imaju mogućnost da na YouTube-u postave sve istog trenutka. Da li je i koliko je to, po vašem mišljenju, uticalo na rock'n'roll? Na kvalitet? Mnogi se žale da danas nema dobre muzike, ja mislim da su u krivu. Šta vi kažete? Pa, jeste čudna atmosfera u celom svetu. Fali te ovaj, svežine, što bi se reklo. Nešto se ponavlja, traži se neke ideje se jure, ali ne znam pravi razlog. Hoću reći, ne mogu da uporedim da li je bolja varijanta ona naša, što smo mi nekad radili, jeste sa sviračke strane, što ste vi morali dobro da uvežbate i da savladate svoj instrument da bi ušli u studio, mislim da bi ušli u studio, da bi uopšte svirali, pa tek onda da vam se stvori neka mogućnost da uđete u studio, da snimite. Danas je to mnogo lakše, mnogo jednostavnije, mnogo jeftinije, ali to ja zovem nekako kućnim bendovima. Lepo je to što je snimljeno, ali da mi vidimo uživo kako to izgleda i zvuči. Ja ipak mislim da sve to ima neki svoj krug. Jer posmatram svoje vreme, pošto imam dosta godina, pa kada je moda u pitanju, mislim tako i muzika. Ono već što sam uspeo da čujem, to jest da vidim kada je opet pa moda u pitanju, ona dođe, nekako zatvori se neki ciklus razno raznih modifikacija, eksperimenata, sve to u službi. Naprimjer, sad pričamo o rock'n'rollu. I eksperimentiše se, ide se u raznim pravcima i opet se vraća na taj fundament, na tu osnovnu varijantu koju sam ja prvi put čuo tamo negde 50 i nekih godina, kada je 1950 i neke. Da, da. I kada sam bio opčinjen električnom gitarom, rock'n'rollom, Elvis Prislijem, Little Richardom, Fats Dominom i tako dalje. Znači, zvuk, dobra melodija, interesantan tekst, kompletan jedan osjećaj. Taj se izgubio kod novih generacija. Izdali ste 12 studijskih albuma, mnogo, mnogo singlova. Radite li na nečemu novom i šta možemo sada da čujemo ovde kod nas? Pa moram reći da trenutno ne radimo ništa novo. Mislim, to uvek se nešto krčka, što bi se reklo. Ali nemamo onu varijantu da ćemo ući ove godine u studio i uraditi novi CD i tako dalje. Možda će jedna numera izaći. Ali, što bi se reklo, mi nemamo tu potrebu. Pre godinu dana, ja mislim, spot koji ćemo pogledati, to je Uzalud, je sniman na skoro minus 14 stepeni. Zemun je u pitanju gde mi inače živimo. I vrlo je hladno bilo. Ja nisam baš nešto raspoložen za spotove, a mene su stavili kao glavnog glumca. Sad ćemo to vidjeti. Da, i tu atmosferu kako je bilo. Slušamo sada U grupu, posle još malo razgovaramo pred krajem emisije. Hvala. Obala je mesto jednog pustog sna. Tamo idem često, ćutim svojim senkama. Gde god pogledam, svaku stazu znam. Tu smo budni jutra čekali. Proteklo je vode za života tri, ali nikako da ode ono kad smo bili mi. Jutro čekam sam i u srcu znam, nikad više one ljubavi. Uzalud rečaju se godine, nikad više.
vetar juri ptice, nebo mromore, miluju mi lice, mesto tebe govore, oči zatvaram, vidim te i znam, nikad više. Pričamo mi sa njima i slušamo ih pred kraje emisije. Bila je to U grupa i znači da pitam moju koleginicu, znaš li da veziš? Obavezno. Nisam mogla da se udam. Ako nisam bez veze. Sitnog veze. Bez sitnog veze, da. Toni zna, naš Toni iz Subotice Bedalu, zna neke vezove. On će to da nam pokaže. A možda bi mogli da naučimo kako se veze i ako odemo neku zanimljivu izložbu u Etnografskom muzeju. Da, a o kakvim se vezovima radi i šta sve može da se vidi na izložbi u Etnografskom muzeju, reći će nam naša gošća, kustoskinja Etnografskog muzeja, Irena Fileki. Dobro jutro, dobrodošli. I o kakvoj izložbi se radi? Kažemo da je to neka kombinacija kosovskog i šarkovskog veza. O čemu se radi? Pa radi se o dve vrste veze, znači o kosovskom vezu, koji je kod nas jedan od najpopularnijih gradskih vezova, naravno i tradicionalnih, a Šarkoz oblast, ona ima svoju vrstu veza. Mi smo, zahvaljujući jako dobri saradnji sa Mađarskim folklornim centrum iz Subotice, nekako došli do toga da su ta dva veze da imaju sličnosti. I krenuli smo sa idejom prvo da bi to moglo da se prikaže, onda je to postepeno išlo već jedno 3-4 godine se razmišlja o tome, ako ne i duže. I na kraju smo došli do ove izložbe u saradnji sa Muzejem Vošinski mor iz Eksarda i našim muzejem. Eto, uspeli smo uz puno nekakvih komplikacija koje zahteva međunarodna saradnja, uspeli smo da ostvarimo izložbu koja je otvorena u ponedeljak, znači 12. marta u Etnografskom muzeju u Beogradu i koja se u maju seli u Eksard. I zapravo, koliko smo vas razumeli, ovom izložbom ste spojili sever i jug zemlje. Da, mi smo spojili u stvari centralnu Mađarsku. Ta oblast je uz Dunav u centralnoj Mađarskoj i kosovski vez koji je nekad bio vezan za Kosovo, znači tradicionalni vez za centralno Kosovo, odnosno Kosovo polje, a kasnije, tokom 20. veka, naročito između dva svetska rata, on postaje u stvari, transformiše se, prilagođava novim društvenim promenama, jel da? I postoje vez koji je praktikovan u gradovima, naročito u Vojvodini. Hoćemo li mi sada našem kolegi Toniju Bedalovu da
prepustimo da nam sa svojom gošćom otkrije neke tajne šarkovskog veza, pa ćemo i nastaviti razgovor sa vama. Dobro jutro, Toni. Dobro jutro, upravo tako. Ovde su sa mnom vredne vezilje Mađarskog folklornog centra u Vojvodini, koje će nam reći baš to kakve su tajne šarke zveza, inače u originalu šarkezi, ali najbliže u prevodu šarke zvez. Dobro jutro, Rozalija. Dakle, koji su to motivi, na kojim materijalima se radi? Poštovane, dobar dan želim. Evo ovako, zahvaljujući koleginicama, kolegama iz Šarkeza, organizacija za narodne umetnosti Župe Tolne smo u prilici da upoznamo, da smo upoznali ovaj vez. U raznim periodima radilo se na razne materijale, uglavnom to su uvek bili prirodni materijali. Radilo se u prvom mahu sa vunom, a zatim ono što sad ovdje vidimo, to je već fabrički proizveden nit sa kojima se radi i vidite i sami da to nisu previše jarke boje, više deluju elegantne. Uglavnom su stilizovani motivi cveća. Ima nešto malo u njihovom vezu i od životinja, to je pas ili ptica, ali uglavnom ove boje, vidite i sami, nema ih previše, jako vešto se umelo da se koristi. Za koje sve predmete se koristi? Vidimo tu neke odevne predmete. I svojevremeno su ove šare, motivi, ornamentika se koristila za upotrebne predmete. Ono sa vunom je korišćeno uglavnom prilikom sahrane, a ove šarene su korištene za praznike, da možemo tako reći. Recimo... Je li ovo devojke nose još? Devojke ne, uglavnom su žene nosile detalje, recimo ženskog oglavlja, to se radilo sa belom na crno, veoma precizne, precizna ornamentika bila, a ovo što ovdje vidimo, recimo, to su stilizovani motivi cveća ili u raznim varijantama, to se koristilo prilikom babinje, recimo, kad se stavila prekrivka da bude veći praznik, kad se nosila hrana mladoj, odnosno porodilje. A također, mlada žena pre, dok ne rodi prvo dete, kitila se u šarkezu i ona ništa drugo i nije radila, nego je samo vezla skoro. A recite nam sada koliko je to popularno, vidimo ove dame ovde rade, da li ima i mlađih koji su zainteresovani? Trudimo se da bude i mlađe, nažalost, i više su zauzete, a i, nažalost, odlaze u inostranstvo. Međutim, ova ornamentika je veoma pogodna za čovjeka današnjice. Hvala vam mnogo. Videli smo mnogo lepih motiva i svi oni koji to žele mogu otići u Etnografski muzej da pogledaju šarkez vez. Toliko i Subotice. Toni, hvala ti mnogo i tebi i tvojim sagovornicima. Mi nastavljamo razgovor sa gošćom. Videli smo kako se veze, a šta posetioci još mogu da vide u Etnografskom muzeju i do kada? Pa mogu da vide, znači, šarkovski vez i kosovski vez. Mogu da vide dve varijante kosovskog veza, znači tradicionalni kosovski vez. Predmeti su uglavnom iz 19. veka i novi kosovski vez, kažem, uglavnom praktikovan između dva svetska rata. I do kada će biti postavka, odnosno izložba? Izložba će biti do kraja aprila i kasnije, kažem, seli se u Seksart. Hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala vam i u moje ime. A evo sada i konkretno, što je Bojana ovdje pored nas? Hvala vam. Da, počeli smo zapečaćeno kapeni. Top! Hajde da zajedno izaberemo 60 najlepših narodnih pesama. Ženice se i ja. Glasajte na zvaničnom YouTube kanalu projekta. Pismima na poštansku adresu RTS-a. Putem telefona, tokom emisije 60 najlepših narodnih pesama prvog programa Radio Beograda. Na sajtu www.60narodnih.rs.
Listu od 500 predloga možete pogledati i na sajtu RTS-a. Glasajte za pesme koje zauzimaju posebno mesto u vašem srcu. Izaberimo zajedno 60 najlepših narodnih pesama. Dakle, došlo je vreme da zajedno izaberemo najbolje od najboljih i to tačno 60 najlepših narodnih pesama. Počelo je glasanje, a uvažavajući vaše predloge, tokom prethodnih 6 meseci u RTS-ovom studiju snimili smo oko 600 pesama. Bojana, 600 pesama. 600 pesama, zaista sve pohvale ljudima koji su radili i koji dalje rade na ovom projektu. Pesme su snimljene, glasanje je počelo, zvanično je 500 pesama u konkurenciji. Do juna meseca zajedno biramo 60 najlepših. Među tih 500 imamo i Stevdalinke, i izborne pesme, pesme iz Vojvodine, pesme sa Kosova, i Šumadije, naravno. Iz Kraljeva. Obavezno, obavezno. Dakle, potiče i najveći broj, da kažemo, verovatno uspešnih muzičara. Ja sam jako ponosna i zadovoljna zbog toga kad god nam dođe u studio neko od Kraljevčana. Videli smo kako može da se glasa. Znači, sajt je aktivan, www.60narodni.rs. Tu je spisak po azbučnom redu svih pesama. Možete da glasate za 10 pesama. Možete da nam šaljete takođe i pismima svoj izbor od 10 pesama. Kod kolege Nenada Kamidžorca, subotom na Radio Beogradu, Radio Beogradu 1, od 14 do 15 časova takođe glasanje. I tu glasate za 10 pesama. I naravno na YouTube-u lajkom možete samo jednom lajkovati pesmu. Očekujemo do 15. juna, tada bi trebalo da bude gotov izbor. I naravno sve te pesme biće izvedene u avgustu. Čitav izbor je organizovan povodom 60 godina televizije 23. avgusta. U avgustu saznajemo koja je to najlepša pesma od 60. Ne, ne, ne. Ili koji su 60 najlepših pesma? 60 od 500 najlepših, tako da kažemo. Će biti odabrano, recimo, u junu, a sve te pesme biće izvedene na velikom koncertu 23. avgusta povodom 60 godina televizije. Kolega Milan Popović, i ti danas imate emisiju. Tako je. U 17 sati. Tako je. Ja želim da najavim ovdje gde je našu emisiju u 17 sati, da ne najavljujem goste. Svakako biće dobre priče, dobre muzike. Ono što je i meni jako značilo sve ovo i kao jedno veliko iskustvo da naučimo mnogo o našoj pesmi, o našoj tradiciji. Susreli smo se i razgovarali sa mnogo ljudi bitnih za našu i narodnu muziku i za tradiciju, sa mnogo i manje poznatih ljudi koji zaista vole ovu vrstu muzike i znaju mnogo. Dakle, glasajte, nemojte posle da bude što je pobedila Stani, stani, Ibar, Vodo, a ne 8 tamburaša. Pobediće svih 500. Da. Hvala ti, Bojana, hvala mnogo. Te. Gledamo i biramo 60 najlepših pesama Srbije, a uskoro slušamo i U grupu. Još uvek u studiju 3 RTS-a članovi i osnivači U grupe Dragi Jelić i Žika Jelić. Još jednom dobro jutro. Da kažemo gledaocima da vam je Udruženje muzičara džeza, zabavne rock muzike dodijelilo nagradu za životno delo. Ja vam čestitam još jednom za gledaoce koji nisu čuli. Da vas pitam kako se osjećate, možda i ne bi trebalo. Ovde sjajno. Hvala. A uopšte? Uopšte. Treba ipak dobiti nagradu za životno delo. Pa jeste, pogotovo udruženje koje se baš brine kada su muzičari u pitanju. To je ujedno i poruka mladim muzičarima, rockerima i onima koji se bave džezom i zabavnom muzikom, popularnom muzikom, da dođu do udruženja, ne bi li ostvarili neka svoja prava. Kad je dodela? Dodela je u utorak. Hoću da kažem da 50 godina moraju da izdrže, pa će onda vjerojatno dobiti tako nešto. Mi vam želimo još najmanje 50. Hvala. Ne, htio sam samo da kažem, ovde pričamo o U grupi, međutim tu dodeljuje se nagrade i nekim drugim ljudima koji su zaslužni za kulturu, a neki drugi muzički pravci su u pitanju. Hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu. Šta slušamo za kraj? Paniku. I pozdravite, molim vas. Pozdravimo Petra. Pozdravimo Petra, bio je sprečen opravdano danas. Petre, hvala. Dragi gledalci, gledajte nas i sutra. Prijetan dan. Ostavljam vas u U grupu. Izlazi iz mene, već se čujem da tereše na mene, neću ni da znam, tresem se već danima. Bolje pređi sam, mislim ja za sebe, nekad bolje je da ne
zemlje. Ja znam da nije fair, bolje da koču sačuvam.